Dragi prijatelji, ja bih se najpre zahvalio ocu Savi koji je ove godine uveličao ovo naše slavlje. Znači već 5 godina je, u stvari na današnji dan pre 5 godina je osnovan gradski odbor Srpskog pokreta Dveri i s nekim svojim snagama smo uspeli da promovišemo jednu ideju koja je se pokazala drugačija od svih drugih ideja koje su do tada postojale na ovoj našoj političkoj sceni. Ova borba uopšte u politici je vrlo teška. Treba ostati prvo dosledan, treba ostati čovek u celoj toj borbi i nadam se da je Srpski pokret Dveri u Sremskoj Mitrovici to i uspeo ovih proteklih 5 godina. Na zadnjim izborima uspeli smo da postignemo jedan značajan rezultat, što je i nama dat jedan podstrek za naš dalji rad. Uspeli smo kao jedini grad u Vojvodini da pređemo cenzus za republičke izbore i za pokrajinske izbore. Nažalost, na lokalnim izborima je falilo jako malo, što iz nekih objektivnih razloga, a osnovni razlog je, da kažem, broj ljudi koji se aktivno uključuju u tu našu borbu. Sa ulaskom Dveri u Narodnu skupštinu, nadam se da je ovaj pokret na najbolji način promovisan i da se na najbolji način promovišu sve ideje za koje se Srpski pokret Dveri zalaže. To je i pokazatelj da se u ovih zadnjih, da kažem, meseci ipak i u opštini Sremskoj Mitrovica prijavilo mnogo ljudi preko elektronskih, da kažem, pristupnica, da će se u buduće jednostavno angažovati u radu Srpskog pokreta Dveri. I nadam se da ćemo na narednim izborima predsjedničkim koji prvo idu, a možda će biti i parlamentarni, uspeti ipak da to još više materializujemo i da konačno kada dođu i ti lokalni izbori, da konačno učestvujemo i u radu lokalne samouprave, da jednostavno, jer vidimo svi u kakvom je stanju naš grad godinama i nadam se da će ljudi koji se budu tu angažovali moći nešto da promene i u ovom našem gradu. Nadam se da mnogi od vas prate i rad naših poslanika u Narodnoj skupštini. Ja bih se zahvalio i na prisustvu našoj narodnoj poslanici u Skupštini Republike Srbije, gospođi Mariji Janušević-Nedić, i ona će vam se sada još posle mene obratiti. Zahvalio bih se još ljudima iz predstavnika DSS-a koji su ovde nama i iz pokreta Zavetnika koji su došli da uveličaju ovo naše slavlje. A sad će vam se gospođa Marija malo obratiti da prenese neke svoje utiske o tome kakva je borba u Narodnoj skupštini. I evo, izvoli Marija. Hvala.